Stari, ne znam ni šta će me strefi, ni šta će budi. Šta će da me strefi, druže, imam milion problema, brate. Pa to ti priču, za to ti kažem. Jedna putujem koju pičku lepu materinu, brate. Mislim, ja moram uveći hit. Idem, brate, kod, u manastire i to. Od... Jo, brate, ali ja idem prvo... Ja znam šta, ima tamo u Prepolju neki manastir. Ima, ali ćeš ga poslati. Sve vodiš u Prepolje, vodiš? Koga, bre? Da, da. Yeah. Čekaj, ti bi bez blama otišla kod njegovih kuća? Ne bi bez blama, ali bi otišla sa izvinjenjem. Donela bi bombonjeru, flašu vina, na kafu. Bombonjeru, kafu veliku, Kovačević vino, po dve čokolade za dva brata od 300 grama i cveće. I zakupčala bi se do grla. Ne, ne, to bi kao ne dolazi. Zakupčala bi se do grla i ovo se ne mogu ti zašao, ali to bi uradila. I onda bi se naravno izvinila i rekla bi da smo poludeli, da izvinila bi se. Rekla mi da mi je mama kurva. Dobro, ajde i ti si meni rekao sve i svašta. Ti si meni psovao tatu kad... Da se jebem za pare, kažeš. Dobro, izvinila sam se, evo još jednom se izvinjam, ja to tako ne mislim, žao mi što sam to rekao. Dobro, a moguće si toliko kvaran, sad da to potenciraš. Jesam ja nekada nešto slagao u zadnju? Nisi, žao mi je što sam ti to rekao, nikad nisam tako psovala. Poludela sam ove godine, ne mislim tako i to je to. Šta da radim? I ti si meni psovao i mamu preko telefona, lično. Idi se i tamo, idi na... Lično mi psovao mamu. Idi kod njoj. Da? Pusti, laže, bre. Kunam ti se u sve na svijetu, evo tak ja mi mogu. Kad smo se posuđali... Šta, pričao sa njom? Da. A znaš što? A vidiš da ipak jeste. Slušaj ovo, posađamo se on i ja u pet ujutru. Ajlo, ne lupetaj gluposti, be budalo, ti si kriva za sve. Nisam kriva. Nisam kriva. Posađali se, Boro, slušaj da ti kažem. Budaleti. Posađali se, laži kao pas. Ja bi se vama. Pet ujutru je zove Maja, nikada ne spavaš ti. I ona, ja znam, ona zove mamu u pet ujutru. I ona kao, daj mi ga na telefon i ona piše, ti kaže, slušaj, bude li mom detetu fala dlaka zdravlja. Zamiš šta mi kaže. Pa dobro, pa ko majka to ne bi rekla? Njega uvredili, on, slušaj, ti jebem li ti mamu. I onda su krenuli se psuju. Razumeš? Sao si se skeo njeno. Jeste. Pa jeste, Đubre, razumeš? A ja sam rekao u afektu, u svađi s njim, to što sam rekao. A ja u afektu nisam u trenu. Probleme je jebote koje... Ti kad zoveš mamu i tatu, ispade kod da te stvarno čovjek bije... Budala, bolo. Budala. Tukli se ti ga ubije ovdje. Budala. Idi se izvini tamo kod Justin Biebera. Evo ja se još jednom izvinjam. Nemoj tu da se izvinjam kod Justin Biebera. Ako mi se vodim u manastir dole... Šta da radim? Luda sam, nemojte da oprostite mi. Tako ćeš ideš u manastir. Stvarno ne mislim tako, žao mi što sam to rekao. Psovao si ti mog tatu, jedi govno, daš? Nikada u životu. Jesi, kad je rekao, skorila se konačno od onog Janjuša nasilnika, zato što je čovek iz naše priče, zna kad sam ga zvala u stanu, ga smo se tukali u pet ujutru. Zna čovek, kakva je situacija bila, normalno će to da kaže ti kao slušaj ti jebem li ti ja kad izađem. Ne može mi psuješ oca i majku, kao što ne mogu ja tebi. Meni žao sam se 100 puta izvinila. Žao mi ne mislim, tako nisigo mi sad kurva. Neka sam tu u afektu i to je katastrofa što sam ja rekla. Sad ne mislim sigurno tako. Mene blam kad pomislim što sam rekla. I ti imaš blam. Ja znam. Mene grize savjet što sam Miću pljunula u facu ovdje 5 dana. A ne... Jesi baš iako bila... mene prvi razume kurve. Ti mi umešao bila... su svađu. Meni žao je nije zaslužio. Ja sam ovdje prošitao malo, ne mogu, uznervozio sam se. Prošitamo, čekaj da ponese tole papir. Sačekaj me. Samo molim te da prošitam. Pa sačekaj me. Čekam te, ajde, tu si. Ajde, samo molim te da prošitam.